Poštovani gledalci, prijatelji sporta, dobar prijem slike i tona u novoj 2021. godine. Ovo je prvo godišnje izdanje. Biće reći o fudbalu, on je aktuelan u našem okrugu. Kao što znate, Napredak se nalazi u Antaliji na pripremama. Kruševljani su odigrali jednu prijateljsku utakmicu, izgubili su od poljske ekipe Stal Mielec sa 1-0. Doveli su trenera Milana Đuričića, nekadašnjeg pomoćnika Save Miloševića, nadamo se uspehu Milana Đuričića sa Kruševljanima. 21. januara Kruševljani igraju drugu kontrolnu utakmicu, protivnik je ruski prvoligaš Alanija iz Vladikavkaza, 29. januara se vraćaju kući. Napredak, drugi deo prvenstva, igra protiv Partizana u Beogradu, a to počinje 6. februara. Inače, Napredak je trenutno 15. s 18 bodova, kao što znate, 6 ekipa ispada iz Super lige. Što se tiče trajala, bit će kasnije reći, oni su počeli pripreme za drugi deo prvenstva u prvoj ligi Srbije koji kreće 20. februara. A u zoni zapad imamo nekoliko ekipa iz Rasinskog okruga, jedna od takvih je i Jedinstvo 1936 iz Golovoda. Pa pitam Bobana Gvozdenovića, trenera, da li iz malog Golovoda ili Golovoda? Dobroveče, dobrodošao. Dobroveče, hvala vam na pozivu. Pošto neko kaže Jedinstvo Kruševac. A da, Jedinstvo. Najtačnije da je Jedinstvo iz Prnjavora. Međutim, u zvaničnom biltenu je fudbalski klub Jedinstvo 1936 iz Kruševca. Dobro. Boban Gvozdenović, mnogi Kruševljani ga znaju, igrao je fudbal za mnoge ekipe, sada je trener Jedinstva. Bobane, da pomenemo te ekipe, zaista promenio si. Pa da, ja sam inače dete Napretka, odigrao, tačnije igrao za sve selekcije Napretka. Kasnije sam studirajući u Nišu igrao za ekipu Željezničar iz Niša i to su bile dve ekipe za koje sam profesionalno nastupao i mogu reći ozbiljan fudbal igrao. Kasnije sam igrao za amaterske ekipe u nižim rangu i ja sam jako ponosan i taj period svog života. Igrao sam u dobrim ekipama i pre svega sa dobrim igračima. Dobro, sada vodiš Jedinstvo, koliko sezona već? Pa ovo je već šesta sezona, zvanična. Poslednje dve godine vodim Jedinstvo u zoni zapad, znači nekih 6 godina, a isto tako mogu reći da ovako malo ozbiljnije poslednje dve godine. Pa kakvu ekipu ima Jedinstvo? Pa Jedinstvo ove godine ima izuzetno dobru ekipu, znači igrački jako kvalitetnu ekipu i ljudski igrački igrači su zaista i odlični i jako dobri. I po kvalitetu igrača Jedinstvo sigurno zaslužuje bolji plasman nego trenutno na tabeli. Mi smo inače trenutno peti u zoni zapad, ali sa igračke strane smatram da zaslužujemo mnogo kvalitetnije mesto. Imali smo svakako neke pehove da smo neke utakmice izgubili u poslednjih 10 minuta, što onako nije primereno kakve igrače imamo, međutim, jednostavno, fudbal je takav da ne možete uvek da iskontrolišete utakmicu. Ja, iskreno da budem, nisam zadovoljan ovim rezultatima i ovim mestom koje trenutno zauzivamo. Mislim da ćemo u prolećnom delu da igramo i bolje i mislim da u prolećnom delu možemo da se uključimo bez obzira što je zaostatak 12 bodova za prvom ekipom Kopaonika iz Brusa, ali kažem, još jedan puta ponavljam, mislim da možemo da se uključimo u borbu za vrh tabele. Ko je još u Jedinstvu, kakva je uloga kapitena trajala Milana Gašića? Pa, Milan Gašić je inače, mogu slobodno reći, prvi čovek alfa i omega Jedinstva, jedan veoma ambiciozan ovako čovek koji smatram da se on ne zadovoljava trenutnim plasmanom Jedinstva. Isto tako mislim da, eto, to je moja neka intimna želja, da volio bi da Jedinstvo zaigraju u višem rangu takmičenja, što bi bilo prvi put da, recimo, Jedinstvo nikada do sada, igrali su 4 puta, ako se ne varam, u zoni. Ovo su prve dve godine da Jedinstvo nije ispalo iz zone odmah prve godine, već jednostavno i u drugoj sezoni igra u zoni, ali bih voleo i smatram da, pogotovo što je, kaže Milan, jako ambiciozan u smislu rukovođenja kluba,
i mislim da bi bilo lepo da grad Kruševac dobije još jednog srpskog ligaša. Tu je i mladi Nikola. Da, Nikola je kapiten, Nikola je jedno divno dete i dobar fudbaler i svakako se vidi napredak u njegovoj igri. Tako da, sem Nikole, kažem, ima tu dosta igrača koji su ponikli i u napretku i u trajalu, to su školovana deca, fudbalski školovana, potkovana deca. Ja imam sjajnu atmosferu i u ekipi, i na treningu i na utakmici. To je nešto što mi jednostavno pokreće, taj moto, to jedan vid drugarstva. Uglavnom su to momci koji fudbal igraju iz ljubavi, što je jako bitno. Imaju svoje zanimanje, neko je od njih student, neko je od njih se bavi drugom vrstom posla, ali jednostavno kada dođu na terenu, oni izgaraju, pruže sve što u tom trenutku mogu. Imaš li starijih igrača? Pa, Predrag Vujović je jedan od najstarijih, bivši igrač Napretka, izuzetan momak, tu je Boba Milagro, tu je Savke, isto tako. Moraš njih da imaš. Pa jednostavno, to su igrači koji znaju. Iskreno da budem u ovom trenutku, ja bolje igrače od njih nisam ni trenirao, jer nekako sam krenuo, što se kaže, od najnižeg ranga takmičenja. Pa kako koja godina, ja se upoznajem sa sve boljim i boljim igračima. Tu je Vota Milosavljević, izuzetan igrač. Tu su par momaka, isto tako pozajmljeni sa strane trajala. Tako da, evo sad recimo, mali Kristijan koji je naš član je priključen pripremama prvog tima trajala, što i zapravo je jedna odlična stvar. Znači, sva deca koja su u jedinstvu se prate i jednostavno im se pruži prilika da zaigraju u trajalu. I to je po meni jedna odlična priča, jer dobro je imati takvu jednu ekipu gde bi to bio neki razvojni put dece koje žele da napreduju, koje žele da uče, da se trude, da jednostavno shvate da nije prekid ni njihovog igranja ako u 19 godina završe omladinski staž, pa onda jednostavno, ajde da kažem, da prekinu sa aktivnim igranjem fudbala. Jednostavno, oni treba da nastave da igraju dobro i uvek ima neko ko će da ih snimi, da ih vidi i jednostavno oni sami svojim ponašanjem i igrama se preporučuju boljim ekipom. Kada bi napravio analizu fudbala u zoni, da li ekipe forsiraju to iskustvo ili je iskustvo i mladost u pojedinim ekipama? Vidimo Kopaonik iz Brusa je prvi sa 38 bodova, tu i Mešalo sa 34, Despotovac Ćuprija, pa onda Jedinstvo sa 26. Da li se više pažnje daju iskusnim igračima ili kao Jedinstvo što radi forsira mlade i talentovane fudbalere? Pa ja mogu samo reći iz nekog prvog kontakta sa tim ekipama s kojima smo se susreli, recimo ekipa Kopaonika je možda i najozbiljnije shvatila ovaj rang takmičenja. Jednostavno imao sam priliku da sam razgovarao sa njihovim trenerem pređašnjim, ne sa sadašnjim Milanom Sakićem. Oni su krenuli mesec i po dana pre početka prvenstva, uradili dobar pripremni period, sastavili ekipu od igrača koji su iz Brusa i okoline, imaju par iskusnih igrača kao recimo Jedinstvo i gro igrača su mlađi. I oni, kažem, malo su ozbiljnije to shvatili i rezultati su pokazali da su bili u pravu. Druge ekipe isto imaju, mogu slobodno reći, probleme, recimo kao Jedinstvo. To su ekipe koje su sastavljene od igrača koji polovina studiraju, jednostavno nisu u mogućnosti svaki trening da urade. Evo, recimo, ekipa Morava iz Ćuprije ima isti problema kao Jedinstvo, isto ima dobru ekipu, međutim, momci studiraju u Beogradu, u Kragujevcu, u Nišu, nisu u mogućnosti svaki trening da odrade. Kontinuitet treninga ne postoji. Da, jer svaka ekipa u ovom stepenu takmičenja koja trenira 3 ili 4 puta nedeljno, jednostavno je u prednosti nad onim ekipama koje ne treniraju. Bobane, pa onda bi zaista kroz godinu, dve možda cilj bio Jedinstva da bude član Srpske lige, da se pojača ta ozbiljnost što se tiče i dece i uopšte stručnog štaba, jer trajala je druga ekipa u gradu i bit će zaista borbe ko će igrati za trajal kroz godinu, dve. A znaš i sam koliko je talenata propalo prvu napretku, koliko je dece izgubilo, tako da kažem, i svoj život, otišli su kao heroji po Beogradu, a vraćali se kao gubitnici. Pa,
ajde, ja i sebi dajem za pravo malo da popričam o ovoj temi, jer pored jedinstva vodim i tačnije sam trener u školi fudbala Pro Soccer, radim sa sjajnom decom, sa jednom grupom dečaka od 8 do 14 godina. Sve sam napravio ovo šlag ili uvid u priču. Meni se sviđa jednostavno ova priča koju trial forsira. U trialu uglavnom igraju deca iz Kruševca i okoline Kruševca. Da ne bude da sam ja lokal patriota, pa, ali zaista. Znači, ekipa trajala pruža priliku tim momcima, koji jednostavno ili je iskoriste ili ne. Situacija u napretku je potpuno drugačija. I normalno je onda da, recimo, postoji ovakva ekipa kao što je jedinstvo, koja bi jednostavno bila neka spona između tog omladinskog, da kažem, pogona i prvog tima, govorimo o trajalu, gde bi deca koje jednostavno nisu u mogućnosti da, ili jednostavno nemaju kvalitet, ili jednostavno još uvijek nisu zreli za igru, kada pričamo već o trajalu, da prođu kroz taj neki prelazni period zvano jedinstvo. Ali dobro, samo da zastanem za koji trenutak, da ne zaboravimo ekipe koje su se maltene ugasile. Borac iz Bivolja je bila ta ekipa koja je bila posle napretka ekipa za veliku pažnju. Zatim 14. oktobar se ugasio Trgovački, Jakša. Sve su to ekipe iz grada kojih više nema i jedinstvo je ta ekipa koja... Jedino ostala, da kažem. Ostala. Da. Nažalost, to su bile sjajne ekipe. Ja imam jedan primer, verujte mi, tada su bile lige u kojima su sve ove ekipe igrale. I meni je ovako doslovce ostao jedan primer Mića iz Tekija, ne znam da li, nebitno. Da, da. Momak koji je igrao u selo Tekije, koje je bilo, znači, opštinska liga. I te godine je trajal, se zvao Miloje Zakić, je igrao, ako se ne varam, srpsku ligu. Taj momak je iz, ajde, slobodno mogu ono reći, iz najnižeg ranga takmičenja, otišao i igrao za Miloje Zakić te godine. Šta hoću time reći? Strašan kvalitet igrača je bio u nižim rangovima. Tako je. I jednostavno, vi ste u svakoj ekipi imali po dva, tri igrača, da ne imenujem, da li je to Majdevo, da li je to Mačkovac, da li je to Jakša, da li je to Borac Bivolje, 14. oktobar, koji su bili u mnogo ozbiljnim rangovima. Da, da. Da. Vi ste u svakoj ekipi imali jako kvalitetni igrač. Danas mislim da takva situacija... Sad je teže. Sada je teže. Jednostavno, sada deca sa 18 godina misle da je kraj sveta, ako ne bi uspeli da se probiju da igraju za napredak, za trajal, oni jednostavno prekinu sa aktivnim bavljenjem. A na leđima nose roditelje koji traže nešto više. Deca treba da nastave da igraju fudbal. Ja kažem, znači, neka igraju, da li je to jedinstvo, da li je to Mudrkovac, da li je to bilo koja ekipa ovde, Mačkovac, da ne pominjem. Jednostavno da igraju fudbal, da vole fudbal. I uvek ima neko ko ispliva iz celokupne te situacije, nebrojeno primere, evo imate i sada nebrojeno primere da igrači iz nekih nižih ranga, vi se sećate dobro, Jovanča Nikolić, Jovica Nikolić, koja je recimo iz Jagodine, koja je tada igrala, ako se ne varam, druga srpska liga ili tako nešto, zona, otišao u Zvezdu i napravio karijeru. Znači, uvek treba biti uporan, treba biti jednostavno dosledan svemu tome. Nije kraj sveta ni u 18 godina, ni u 19 godina. Ja kad se dobro setim, pošto se nas dvojica lično poznajemo, pa mi smo najkvalitetnije igrali fudbal od 28, 29, 30 godina. Baš tako. Tada smo najkvalitetnije igrali fudbal. I ja kažem ovoj dečici koju trenira, nije bitno gde vi igrate u 14 i 15 godina, jako je bitno gde vi igrate u 25, 26, 27 godina. Da, da. Bobane, što se tiče prve ekipe, kada počinje drugi deo prvenstva? Drugi deo prvenstva počinje 6. marta. Mi bi trebali da krenemo s pripremom. Imate dovoljno. Da, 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 da. Narednih dana ćemo okupiti ekipu. Dobili smo jedno zvanično povećanje za sada. Miško momak se zove, tačnije prezime, tu jedan momak iz kraja, ozbiljan igrač. Ja se nadam još povećanjima. Smatram da će to Milan Gašić da prelazni rok odradi jako dobro. Pa može da pojurite to prvo mesto? Pa ja iskreno imam tu želju i volao bih, tako da smatram zašto da ne. Uz dobre pripreme, uz dobar pristup, uz ozbiljan rad,
uz sve ovo na čemu smo i do sada radili, na jednom ozbiljnom drugarstvu, na jednoj ozbiljnosti u igri i u pristupu igri, smatram da možemo. Nije to nedostižno 12 bodova, kaže vam, ali znači uz jedan ozbiljan rad mogli bismo to da uradimo. Što bi rekli navijači, 3 boda su 3 boda. Da. Bovane, hvala što si gostovao. Hvala i vama na pozivu. Želimo puno sreće i jedinstvu. Hvala vam. Tebi. Poštovani gledalci, moj gost je bio Bovan Gvozdenović, šef stručnog štaba jedinstva, da li iz malog golovoda ili iz Prnjavora, nema veze. Idemo na reklame. Poštovani gledalci, fudbaleri Trajala su počeli pripreme za drugi deo prvenstva u prvoj ligi Srbije koji počinje 20. februara kada pred svojim navijačima, naravno tako se kaže, pred svojim navijačima u Kruševcu dočekuju ekipu Zemuna, nekadašnjeg superligaša. Kruševljani su završili prvi deo prvenstva sa 19 bodova, 12. mesto, moglo je i bolje sigurno, a to će mi reći šef stručnog štaba kruševačkog prvoligaša, Goran Lazarević. Gorane, dobar dan, dobrodošli. Čestitam vam novu godinu, nismo se videli posle prvenstva i zaista želim vam puno sreće u životu i radu i želim puno sreće kao trener Trajala. Hvala takođe vama i vašim gledalcima, isto želim sve najbolje ove godine, da nas mimoiđe ovaj virus i da se sve vrati u normalu, to mislim da svi želimo i da se i publika vrati na stadione, a nadam se da će i Trajal da opet bude pravi i da osvoji dovoljan broj bodova i da ostvarimo neke svoje ciljeve u ovom prvenstvu. Zimske pripreme za svaku ekipu su nekako teške, što zbog vremena, što zbog sistema treninga, hladno je, povrede. Kako ste krenuli u Trajalu i da li je sve u redu? Pa jeste, imali smo tu neku pauzu koja je bila malo duža, igrači su dobili neki plan rada koji su trebali da se pridržavaju i da dođemo koliko toliko u nekom stanju dobrom i optimalnom za dalji rad. Na početku priprema imali smo samo taj peh, što se kaže, sa Peđom Pavlovićem koji se razboleo. Nadam se da će on vrlo brzo se priključi, hvala Bogu, dobro je. Sem tih igrača koji su nas napustili, svi ostali su tu za sad. Počeli smo da radimo 12. januara, utorak. Odradili smo maltene tu prvu nedelju celu uvodnu i počeli smo da radimo već drugi dan ove nedelje. Mogu da budem zadovoljan s obzirom na ove uslove, na sve što nas očekuje, s obzirom da smo na početku imali problem i sa snegom. Hvala Bogu, klub se postarao da ti tereni se očiste, da bude kako treba i da možemo da radimo i da sprovedemo u delu ono što smo planirali. Na koga ne računate, odnosno ko je otišao, da li je neko došao? Jeste, napustili su nas Liščević, Ivica Jovanović, Milisavljević, Kilibarda, Golman Drašković, sa Mićem još ne znamo kakva je situacija, čekamo da vidimo da li će onda da produži taj ugovor. Tako da smo s te strane dosta oslabljeni, pristupilo su nam dva pojačanja, ili naravno trebalo bi da pokažu da su pojačanja, mi se nadamo da će biti pojačanja, Vučićević iz Napretka, bivši igrač Sinđelića i Igor Savić, igrač Borca iz Čačka. Tako da za sad samo su ta dva pojačanja, mi se nadamo i klub na čelu sa sportskim direktorom i predsednikom, tražimo te neke pojačanja i po tim nekim linijima u timu za ono što smo procenili da nam treba i nadam se da ćemo uspeti da što pre dovedemo, da se kompletiramo, da bi mogli da se uigramo. Gorane, nigde se ne ide, ovde se trenira, ovde će se igrati niz kontrolnih utakmica, to je i najvažnije, te utakmice više i od treninga. Pa dobro, nama utakmice te služe samo da bi proverili nešto što radimo na treningu. Ja kažem, uvek je bitno da i rezultat je uvek bitan. Kad kažu da nije bitan rezultat u pripremnim utakmicama, nije u tom smislu bitan jer se ne beleže ti bodovi nigde. Ali bolje pobeđivati. Jasno, tako se stiče i neki pobednički mentalitet i poverenje. I ozbiljnost ekipe. I respekt svih. I mi se trudimo da svaku utakmicu koju igramo, da li je prijateljski ili prvenstveno, shvatimo maksimalno ozbiljno
i da s te strane igrači stiču neku naviku da pobeđuju. Sami znate da smo u prošlom, to je u ovom prvom delu prvenstva, igrali jako promenljivo, onako od sjaja do očaja. To su neke onako dečije bolesti koje još nažalost nismo preležali. Što kaže, analiza bi bila čudna. A jeste, tako da... Odigrate u Kruševcu fenomenalno, pa onda na strani kao da 11 novih igrača, pa opet... Mnogo je tu nekih ovako okolnosti i razloga zašto je to tako, ali to su opet neke naše interne stvari, ja mogu da shvatim i da razumem, nažalost mnogo smo bodova propustili i u ovom tom prvom delu nama je bukvalno trebalo 6 bodova da bi bili peti na tabeli, da bi bili svi zadovoljni, a tih 6 bodova, eto vi nas pratite pa znate da smo u tih nekih 7-8 utakmica, ako ništa drugo, koje smo izgubili ili odigrali nerešeno, trebali bar da uzmemo bod ili 3. Baš tako. Tako da, kažem, šteta je velika što nismo neke dobre igre nadogradili sa nekim većim bodovima, ali pred nama je ovaj drugi deo da probamo da ispravimo, da budemo stabilni. Ja igračima stvarno pričam, pravi su samo onda kad imaju kontinuitet, kad se ponavljaju, da ne smemo da se zadovoljimo sa nekim malim stvarima, a male stvari su jedna ili dve pobjede i nažalost mi odmah mislimo da smo Bayern ili Real i onda poletimo, onda nas neko onako spusti bez padu brana iz aviona. Tako da smo, kažem, onako baš lutali malo što se te neke forme tiče i tog nekog odnosa, ali nadam se da ćemo to da ispravljamo i da ćemo da budemo bolje. Gorane Radnički iz Kragovica je izgleda postavio recept kako se ulazi u Superligu. Oni su malte ne preokrenuli ceo tok i klub i sve došlo na svoje i došli su igrači iz inostranstva, izgleda to je taj recept, nema drugi. Pa ima raznih recepta da bi se došlo do uspeha, oni su izabrali ovaj, za sad im se pokazuje da je to prava stvar. Mi smo 0-0 igrali ovde. Jeste, mi smo sa svim tim ekipama koje slove za favorita u ovom prvenstvu odigrali jako dobre utakmice, znači i nerešeno i sa Kabelom i sa Radničkim gde smo bili bliži pobedi, pobedili smo Grafičar ubedljivo, s Koluborom smo igrali tamo, izgubili 2-1, drugo polovreme smo bukvalno igrali Viktorije na golu Lazarevčana, znači trebali smo i to da okrenemo i tako, ali problem su ove neki utakmice i protivnici koji su nazovi u nekom našem rangu, bar u ovom trenutku. Ali smo pokazali da možemo sa svima da igramo. A kažem, vraćam se na vaše pitanje što se tiče Kragujevca, Radnički je veliki klub, tako da mislim možda i najveći u ovom našem, uz Boraš Čačak, u ovoj našoj ligi. Oni sigurno zaslužuju i grad i svi ti ljudi tamo i publika mnogobrojna da igra Superligu. Oni su se ove godine organizovali, pokazali su jednu ozbiljnost, imaju ozbiljan budžet za ovu našu ligu, znači samim tim su doveli mnogo internacionalaca, čak i reprezentativaca bivših, i Mirića i Nemanje Tomića i tako dalje, uz neki sklop tih igrača koji su tu već bili i nekih mladih igrača su došli do nekog pobedničkog recepta. I to je to? Pa jasno, kad se stvari dovedu i stave na pravo mesto i kad se zna ko šta radi, to će uvijek da bude, da da rezultat, možda ne odmah, ali oni su već počeli sa tim stvaranjem prošle godine, tako da ove godine su tu i zasluženo su na prvo mesto. Gorane, Kabel se ne predaje, znamo prošle godine kako su prošli, oduzeta 10 bodova zbog nameštanja, evo ove godine su drugi i najvjerovatnije će ući, mi smo dobro igrali u Novom Sadu protiv njih, nismo izgubili, bilo je nerešeno, neverovatno kako trajala igra, prvi deo prvenstva, kako je igrao protiv Kabela, smo ih nadigrali i zaslužili smo i pobedu, međutim na kraju nerešeno. Šta mislite uopšte o Kabelu, da li će uspeti ovako? Pa dobro, oni su jedan tim koji je onako isto jedan sklop iskusnih i mladih igrača Vojvodine, znači to je dosta nekih igrača koji isto imaju za sebe superligaških utakmica onako u trocifrenom broju i kažem, Vojvodina im uvek pozajmi, da na pozajmicu tih nekih 4-5 igrača koji su budućnost Vojvodine, taj Bjeković koji sad igra standardno za prvi tim i Pantelić Vojvodine, oni su prošle godine igrali za Kabel. Tako da kažem, vidim da i u ovom prelaznom roku mi je Vojvodina već poslala golmana Toromana, još tu opet nekih igrača koji su omladinski reprezentativci,
tako da kažem, oni su klub koji onako ima neki svoj put, oni se toga drže. Prošle godine nisu to uspeli, ali znate kako, svako ima svoju ambiciju, svoju želju. Po mom nekom mišljenju i ono koliko ja vidim, mislim da uz Radnički iz Kragujevca najozbiljnija ekipa i najozbiljniji klub je tu Kolubar Lazarevac. Sad Kolubar ove godine opet tu luta, imali su oni isto jako dobar tim, čak dva tima jako dobar, što nisu napravili bolji rezultat, to je opet za njih pitanje, ali mislim što se tiče samog igračkog kadra, organizacije kluba, budžeta koji imaju, oni su sigurno uz Radnički Kragujevac najozbiljniji kandidati. Ne mora da znači, međutim, siguran sam da znači što se tiče Trajala, a to je igralište. Protiv Kabela ste igrali 1-1 u Novom Sadu, igralište je bilo slično Trajalovom igralištu u Parunovcu. Sve utakmice koje ste igrali dobro, igrali ste na tim malim terenima, Dobanovci, Vranje i da ne nabrajam još. Međutim, kući kada igrate, čini mi se, Gorane, da vrlo teško dolazite do prilika, drugačije se ponašaju igrači, veliko je igralište, svi žele da se dokažu na napretkom, odnosno gradskom stadionu Mladost, kako ga nazivaju, nije ni bitno. I mislim da ste dosta bodova izgubili zbog tog igrališta. Pa dobro, sad je to interesantno pitanje. Interesantno pitanje, sigurno mi imamo teren na kom treniramo, znači to je teren Trajala i nije slučajno to što ste rekli, znači ne samo zbog dimenzija, nego zbog samog ambijenta, mi smo navikli na nešto takvo i moguće da upravo takvi neki tereni nama i odgovaraju više. S obzirom da mi, nažalost, ne možemo da igramo utakmice na Trajalovom stadionu, mi bukvalno na stadion Mladosti izađemo jednom nedeljno i to ako izađemo i igramo samo utakmice, a znate i sami da je Napretkov taj stadion jako, jako dobar, onako veliki, milina je igrati. Širi se igra. Jeste, i onda sve te ekipe, mislim, mi praktično nemamo domaći teren naš, kao što imaju druge te ekipe. A vi sada trenirate gore u sportskom centru. Da, tako da kažem, mi bi svi voljeli da se vratimo na Trajalov stadion i da igramo tamo utakmice. Tamo se osjećamo onako, što kažu, u našem ambijentu, domaćinski. Mislim da će i klub učiniti sve što može da bar da od leta osposobimo sve te neke objekte prateće oko stadiona koji nas u ovom trenutku koče da bi igrali kao domaćini Trajala. Gorane, videli smo Kabelovo igralište, ništa nije bolje od starog Trajalovog, pa Dobanovci, pa da ne pričamo. Jeste, mi smo pričali o tome, vi ste u pravu i sve to, ali znate kako... Mislim da je to jedan hendikep, ali to je moje... Veliki pritisak, dugo ste trener, veliki pritisak je napravio Fudbalski savez Srbije, 8 ekipa ispada iz prve lige Srbije, 6 iz super lige, zaista to nikad u istoriji srpskog i jugoslovenskog fudbala nije bilo. I to je pritisak najviše na trenere, jer fudbaleri su profesionalci, on može i da promeni. Kad mu istekne ugovor, može i da promeni ekipu, nije bitno, međutim, treneri su ti koji prvi krenu kući. Pa jeste, nažalost je tako, uvijek je trener kriv za sve i kad se izgubi, kad se pobedi, uglavnom su igrači zaslužni. Trenera niko ne veri. Tako da, i to je normalno, ne treba tu ni dramiti, ni praviti prevelike neka očekivanja u smislu da će nešto se promeni. Znači, to je sve normalna stvar, mislim, mene je vaš kolega pitao što se toga tiče, praktično je već 70-80% trenera promenjeno u ovom našem rangu, tako da o tim stvarima me je pitao, znači ja ne znam šta da kažem, sam uvijek na strani trenera, ne zato samo što su moje kolege, nego što zaista mislim da su treneri najmanji problem našeg fudbala, treneri i igrači, znači sve ostalo, kažem, mislim da može da se stvarno dovede na mnogo viši nivo, da bude bolje. Od svih tih pratećih stvari, da ne ulazimo sad detaljno u analizu i uslova i svega što prati fudbal. Tako da, kažem,
pritisak jeste, to je normalno, s tim se nosimo, meni je samo žao što ne shvatimo mi svi kao ljudi koji su iz fudbala da treba, na primjer, ova liga naša da bude neka vrsta razvojne lige, da će ti mladi igrači imati manje pritiska i da napreduju, da se razvijaju, da najbolji od njih dođu sutra u Superligu ili da odu i u inostranstvo, da zarade nešto, jer njima je svaka utakmica kao i nama, ono što kažu, mač nad glavom, svaki put je borba na život i smrt, tako da... O tome niko izgleda ne misli. Tako je, i onda je uvek neki pritisak i onda ne može ni taj igrač da se razvija, normalno mi pokušavamo eto, da im olakšamo, da im spustimo, da tu vrstu pritiska, da se oslobode, da igraju, ali to je uvek jače od onoga što je fudbalsko. Tako da kažem, ja se nadam da će u neko dogledno vreme da se sve to dovede, izbalansira i dođe u neki normalan red, da će, po mom nekom eto skromnom mišljenju, mislim da ovolika zemlja ne treba da ima više od 12 ekipa u tom najvišem rangu, da u drugom rangu treba da bude 14 do 16 ekipa, da se tu sublimira sav taj neki kvalitet, da se zna da ispada jedan ili dva ili dve ekipe, da opet imate neki kontinuitet i da znate da radite u miru. Ovo sve je, znači, ne znam... Pa Superliga i Prva Liga ima 34 kluba, to je u staroj Jugoslaviji, čini mi se, bilo je 17, 34 kola se igrao. Jeste, ali kažem to, kad pogledate sve neke zemlje u okruženju ili zemlje koje imaju približan broj stanovnika kao mi, sve te njihove prve lige broje 10 ili 12 kluba. Da, Crna Gora ima 12, ja mislim... Pa dobro, ajde, Crna Gora je manje od nas, ali eto, uzmati Austriju i ove sve, Sloveniju i šta ti, znači to je sve... To su sve 10-12 klubova i zna se i budžet i zna se da su svi ti igrači profesionalci, da su prijavljeni, da tu nema tih nekih stvari koje koče nas. I tako, to je već onako malo šira tema, ušli bi u nešto što nije moj posao da objašnjam. Nećemo, pričat ćemo, još ostao nam ovaj Zemun prvo kolo, odnosno 18. kola, Gorane, u Kruševcu. Zemun nekadašnji superligaš, pa ovo je. Da, Zemun je nas iznenadio to prvo kolo, ako možemo da kažemo da nas je nešto iznenadilo u prvom kolu, pošto nismo znali ni protivnika, znali smo da su mlada ekipa i da tu dosta ima onako potencijala nekog individualnog njihovog, ali nismo ih poznavali. Nažalost, eto, to je već zaboravljena utakmica za nas, ali i tu smo se... Treba se podsjetiti. Jeste, tu smo se spromašivali i onda bili kažnjeni onako surovo, ali sigurno jedan klub za respekt, pre svega Zemun je, što kažeš ti, u staroj Jugoslaviji bio klub sa imenom i prezimenom, ne trebamo nikog da potcenjujemo, niti smo mi u mogućnosti to da radimo, nema razloga, znači, ukoliko budemo na nekom našem maksimumu, mislim da možemo ne njih da pobedimo, nego svakog, znači, ja sam rekao igračima, mi smo tim koji mora da bude uvijek na maksimumu da bi ostvarili rezultat. Ukoliko ne pružimo 100% nekih svojih mogućnosti, onoga što radimo i što treniramo, kad god smo to radili, mi smo imali rezultat. Kad god krenemo da radimo neke stvari koje nam nisu svojstvene, onda dođemo u problem. Tako da nadam se da ne Zemun, nego svaka ta utakmica koja nam je sigurno jako bitna, da ćemo biti na tom nekom maksimum svom i da ćemo ostvarivati dobre rezultate. Prijateljske utakmice, pripremili ste program, koje su to ekipa u prilike? Da, trebali smo da igramo već u subotu utakmicu s Jagodinom, međutim to nam je otkazano s obzirom da Jagodina je otišla na pripreme ili tek treba da odu, ali uglavnom nisu mogli da izađu u susret da odigramo to što je već bilo zakazano. I prva sledeća je Župa Aleksandrovac u sredu 27. već 30. igramo s Radničkim iz Kragujevca i posle imamo čak i duple programe u nekim terminima 10. februara i 13. februara, između je i Radnički Svilajnac, imamo Popovac, Budućnost Popovac, Bora Čačak i tako, sad da ne mogu možda svih da se setim, ali uglavnom sve je to onako isprogramirano, isplanirano i nadam se samo da će vreme da nas posluži. Gorane, hvala što si ti gostao večeras, zaista želim puno sreće, Trajalu, biće zaista uzbudljivo proleće. U prve četiri utakmice, poštovani gledalci, tri meča igraju Kruševljani pred svojim navijačima. Veliki pritisak zaista za sve u klubu. Treba opstati u prvoj ligi Srbije, kao što sam rekao, 8 ekipa ispada iz ovog ranga takmičenja. Gorane, hvala još jednom. Hvala vam. Poštovani gledalci, moj gost je bio šef stručnog štaba fudbalera Trajala, Goran Lazarević. Poslednji prilog u večerašnjoj emisiji, to je kraj za ovaj utorak. To je projektna emisija Vek fudbala u Rasinskom okrugu.
u prvoj emisiji vidjet ćete legendu našu Dušana Pešića, nekadašnjeg futbolera Napretka, Hajduka i Galatasaraja, odnosno Fenerbahča. Bilo je to sve za večeras, dežurna ekipa želi vam prijatno veče. Doviđenja. Dušan Duca Pešić rođen je 26. aprila 1955. godine u Kruševcu. Ponikao je u mlađim kategorijama fudbalskog kluba Napredak. Za prvi tim debitovao je sa samo 17 godina. Fudbalski se afirmisao u Napretku u ekipi koja je izborila status prvoligaša, a za Kruševljane je na 125 prvenstvenih utakmica postigao 11 golova. Od 1980. godine bio je standardni prvotimac splitskog Hajduka, u čijem dresu je osvojio kup Jugoslavije 1984. godine. Za Splićane je odigrao ukupno 156 utakmice i postigao 46 golova. Fudbalski put Dušana Pešića odveo ga je u Tursku, gde je nastupao za Fenerbahče i Skarijaspor. Za A selekciju Jugoslavije zabeležio je 4 nastupa. Bio je učesnik olimpijskih igara 1980. godine u Moskvi. U klubovima u kojima je nastupao biran je u najbolji sastav svih vremena. Navijači su ga zbog virtuozne igre zvali Plavač igra. Karijera svakako vredna poštovanja. Ceo svoj život posvetio je sportu. Pa šta da vam kažem, sigurno da sam bio svestan sportista, naravno, kao omladinac i kao đak osnovne škole, bio sam u svim tim, kako se zove, sportovima, izuzetno sam voleo stoni tenis, to mi je i prva ljubav, prvi klub u kome sam trenirao bio tadašnji stoni teniski klub Kruševac koji je bio u Pionirskom parku, posle toga sam igrao i rukomet i košarku, sam voleo izuzetno. U rukometu sam čak svi ovi naši stručnjaci predvideli me kao jednu lepu, blistavu karijeru, kao srednji igrač u rukometu. Naravno, sticam milion okolnosti, desilo se da sam postao fudbaler. Kako sam postao fudbaler, to je isto interesantna priča. U tadašnjem našem gradu je bilo prvenstvo osnovnih škola u velikom fudbalu. Pošto su moji simitari, da kažem, i ja i u osnovna škola Branko Radičić u Bivolju. Mi smo bili prvi u tom turniru i naravno ceo taj naš napad je automatski otišao u fudbalski klub Napredak. Naravno, od tada meni se život totalno menja. Od tada, kad sam počeo da treniram taj fudbal, vidio sam da je to jedan ozbiljan posao u kome treba da posvetiš ceo svoj um, ceo svoj pamet i celo svoje telo tom uspehu u fudbalu. Naravno, to nije lako. 20 godina posle toga sam se bavio fudbalom i naravno, tu ima dosta prednosti, ali ima i dosta i mana. Da li se sećate početka vaše fudbalske karijere i ko je bio vaš prvi trener? U mojoj karijeri, naravno, prvi moj trener je bio Mika Bakrače, čuveni naš profesor fizikulture u gimnaziji, on nas je praktično i selektirao u Napredak. Naravno, posle toga mi je bio trener Juga Petrović, neizbježni, jedan vrhunski fudbaler fudbalskog kluba Napredak. E, posle toga su se menjali raznorazni, naravno, gomilu tih vrhunskih trenera sam u svojoj karijeri doživeo. Kada ste počeli profesionalno da se bavite fudbalom, ko je od igrača u to vreme nosio dres Napretka? Pa naravno, ta generacija su bili vrhunski fudbaleri, počeo od golmana do levo krila. Naravno, Vlada Milosavljević je bio golman, Dragan Tomić, Nikinović, Kosta Radovanović, kako se zove, onda Mića Anđelković, naravno Mića, naš božavolja, neizbežan. Naravno, veliki virtuoz, kako se zove, Talijanaš, Ilić, naravno i centar for škoro. To su bili vrhunski igrači u to vreme. U to vreme Napredak je bio član druge savezne lige. Kakav je bio kvalitet fudbala tada? Šta da vam kažem, naravno, ta druga liga sa četiri grupe je bila liga koja je stvarno davala vrhunske fudbalere, odnosno
prva liga se hranila time. Šta da vam kažem, svi veliki igrači uglavnom su potekli iz tih liga, takozvanih naše druga liga. Naravno, prva liga je bila vrhunac svega. Do 80. godine bilo je uspona i padova, ali čini se da je sezona 79-80. vrhunac fudbalskog kluba Napredak, četvrto mesto na tabeli i plasman u kupu UEFA. Pa sigurno da je to najveći uspeh do sada koji je Napredak napravio. Šta su uslovi da bi to tako došlo? Znači, mi smo uglavnom bazirali se na takozvane naše igrače. Naravno, među svim tim igračima sam i ja jedan bio od tih igrača. Doveli smo dva, naravno, tu je u svemu tome je učestvovao i naš trener, tadašnji Toma Kaloperović, koji je neizbežan u celoj toj priči. I on nas je ukomponovao i kao ljude i kao igrače u jednu lepu celinu, gde smo mi tačno znali šta ko treba da radi i tačno smo znali šta ko i kako treba da se ponaša, što je vrlo bitno u fudbalu. Interesantno je da je ta vaša generacija napustila Napredak ne odigravši onaj čuveni meč protiv Dinama iz Drezdena. Pa naravno, Napredak, tadašnji Napredak je bio vrlo interesantan za jugoslovensko tržište fudbala. I svi mi koji smo tada igrali bili smo interesantni za neke klubove u takozvanoj našoj bivšoj Jugoslaviji. Naravno, kad sam ja u pitanju i moj kum Čoče, mi smo bili ovako jedni ljudi koji smo bili interesantni za te ljude. Tako da meni od 18 klubova koji su tada igrali u prvu ligu, čak i dva druga ligaša htela da igram u njihovim klubovima. Naravno, ja sam se opredelio za Hajduk. Što sam se opredelio za Hajduk? Pa, mislio sam da ta igra njihova meni će da odgovara. Naravno, mislim da nisam pogrešio i tako, život ide dalje. Iz Kruševca ste otišli u Split u redove Hajduka, člana čuvene velike četvorke jugoslovenskog fudbala, i to bez posredovanja menadžera. Pa da vam kažem, u to vreme menadžera nije ni bilo. Bilo je, naravno, nećemo sada pričamo, ali to su sve neke igre koje ja nisam uopšte ni shvatio, ni razumeo. Naravno, ja sam na moja razmišljanja odlučio se za, kako se zove, za Hajduk. Šta? Zbog čega? Verovatno zbog te neke igre koje u to vreme Hajduk negovao da brza, hitra igra, i to je meni odgovarao. Naravno, to su bili još i drugi klubovi, neću da pominjem bilo koga i bilo šta, ali tako se desilo. Kako ste prihvaćeni u Splitu od strane navijača? Tu sam imao veliku sreću, zato što je, čim sam otišao u Hajduk, tadašnji bio je trofej Marijana, to se svakog leta održavao, gde su dolazili vrhunski klubovi tada u Evropi. Naravno, Hajduk je bio u samom vrhu evropskog fudbala. Tako da sam na dve, tri utakmice odigrao fenomenalno i oni su me prihvatili do zadnjega dana i dan danas kao jednog, ajde da ne kažem svog, ali kao jednog Hajdukovog igrača. U Split ste otišli sa 24 godine. Hajduk je u to vreme imao tim sastavljen od vrhunskih igrača. Pa da vam kažem nešto, ja sam, i kad sam malo pre pričao, Šurjak je trebao da ide u inostranstvo. Naravno, ja sam trebao da dođem na njegovo mesto. I naravno, to je bilo jedna lepa primopredaja tog takozvanog 11. dresa. I to je stvarno jedna lepa uspomena u mom sportskom tom i fudbalskom životu. Naravno, ja sam bio prezadovoljan. I tako, šta da vam kažem, u Splitu, bez obzira šta se dešava u današnje vreme i ovo sve, ja sam tamo i ja i moj kum imali smo jedno određeno poštovanje, jednu lepu stvar. Što se trofeja tiče, sa Hajdukom ste osvojili kup maršala Tita, stigli ste i do polufinala kupa UEFA. Da li mislite da je to malo ili je ta generacija mogla da ostvari i bolje rezultate? Pa, iskreno da kažem, malo je. Naravno, dve, tri godine sam, koliko sam tri godine bio aktivno, jednu godinu sam bio u vojsci tamo, u tri godine smo mi, kad je u pitanju evropski fudbal, došli do samog vrha, naravno, i u polufinale smo igrali tada. Kup smo osvojili, mogli smo i prvenstvo da osvojimo, ali šta da se kaže, opet je to jedna lepa priča, sve to život. Da vam kažem nešto, ajde, to je neću da... Zvao me jedan moj veliki prijatelj, Neno Dlaka iz Splita, i kaže, Duci, kaže, ti si postao, ušao si u najbolji tim
Hajduka posle rata. Ja mu kažem, kako ja da uđem pored Žungula, pored tako velikih igrača? Da, kaže, ali neke procene i neka matematika je došla do toga da sam ja najviše uspjeha postigao igrajući u Hajduku. Tako da sam ušao u taj, kako se zove, idealni tim Hajduka. Vi ste prvi kruševački olimpijac, odigrali ste 4 utakmice za reprezentaciju Jugoslavije. Pa evo da vam kažem, ja sam bio član svih takozvanih od kadetskih do omladinskih, čas sam bio, ja mislim, odigrao sam dosta utakmica u mladoj reprezentaciji tadašnje Jugoslavije. Naravno, taj moj put me vodio do A4, takozvane moje 4 utakmice u A reprezentaciji. Ali ja sam, kako se zove, meni je veliko zadovoljstvo da sam jedan od jedinih kruševačkih fudbalera koji je kao igrač napretka postoji olimpijac i odigrao sam jednu utakmicu za reprezentaciju Jugoslavije noseći dres fudbalskog kluba Napredak. Naravno, to je meni veliko zadovoljstvo i ja mislim da je to meni najveći uspeh u mojoj karijeri. Zahvaljujući treneru Tozi Veselinoviću iz Hajduka ste prešli u turski Fenerbahče, gde ste takođe ostavili dubok trag. Toza Veselinović, Ivić, Toma Kaloperović, tako vrhunski treneri, naravno Branko Stanković je neizbežan čovjek tamo. Pokušavali su da u svoje redove dovedu vrhunske fudbalere. I naravno, u Fenerbahčeu sam igrao 4 godine. Jednu godinu sam igrao za Fenerbahče u jednom klubu, ali mene za Fenerbahče vezuju izuzetne uspomene, izuzetni rezultati, izuzetni ljudi koje ja i dan dana znam. Tako da je Fenerbahče jedna priča koja je neizbežna, ne samo za naš fudbal, ajde u Srbiji da ne pričamo, ali Fenerbahče je sada možda u 5-10 najvećih klubova u Evropi. Srbija ima večiti derbi između Zvezde i Partizana. Turska ima svoj derbi, Fenerbahče, Galatasaraj. Kakav je osjećaj igrati takve utakmice? Ja ću prvi taj osjećaj da kažem. Prva utakmica između Galata i Fenera se odigrala na Inoni stadionu sadašnjem, koji je sigurno sada trenutno najlepši stadion u Evropi. Tada je bio vrlo skromnih nekih mogućnosti, ali igrao sam protiv mog kuma Čorta. Naravno, i tu smo imali jedan duel gde smo se malo prvi put u životu napravili jednu, ajde da kažem, čarku takozvanu, ali dobro, sve se to završilo. Ide fudbal dalje. Naravno, Galatasaray i Fenerbahče su i klubovi u Turskoj. To su moćne institucije, moćne organizacije i naravno, šta da kažem, fudbal verovatno i kod nas u Srbiji mora da ide tim tokovima. Ne možemo da pravimo neke druge paralele. U svojoj karijeri odigrali ste preko 500 utakmica. Da li imate neku koju biste izdvojili i koja vam je ostala u sećanju? Sad je to teško pitanje, evo to prvi put me pitate to pitanje. Naravno, odigrao sam dosta tih utakmica. Šta da vam kažem, u srcu mi je ostalo početak, a početak se zasniva na fudbalski klub Napredak i na takozvani podmladak fudbalskog kluba Napredak, u kome smo nas 5-6 i danas ti su bili vrhunski igrači. Tada smo se družili, bili smo šta da kažem, sportski drugovi i na terenu i van terena. To je za mene, da kažem, to je za mene bio jedan podsticaj da sve te posle rezultate napravim. Po završetku igračke karijere ostali ste u sportu, vratili ste se u Napredak i postali sportski direktor. E, to je sad druga priča. Naravno, čim sam prestao da igram fudbal, postao sam tehnički direktor Napretka. U 3 navrata sam bio tehnički direktor Napretka. 2 puta sam bio potpredsednik kluba. Ja sam vezan za sport, vezan sam za Napredak. Posle svega toga došao sam u Sportski savez, naravno zahvaljujući Bati Gašiću, koji je isto jedan čovjek koji izuzetno voli sport, voli fudbal. I tako, evo sad sam u Sportskom savezu. Pokušavamo da, kako je moguće u današnjim teškim vremenima, osposobimo tu našu decu da dođu da igraju sport, da se više prestanu da gledaju telefone, u kompjutere, i to je tako, ali šta da radimo? Teško je vreme. Da li biste promenili nešto u vašoj igračkoj karijeri? Po meni,
u samom startu sam rekao da sam video kao takav omladinac da je fudbal jedan vrlo opasan i žestok posao. I mnogi smatraju da je to lepo. Jeste lepo, ja sam pola sveta proputovao, to ne bi nikad video da nisam igrao fudbal. Međutim, to je vrlo težak i vrlo obavezan posao i to je jedan posao koji iziskuje celog čoveka, ceo svoj um, svoje telo, sve. I tako da mislim da je to vrlo težak posao i nije čudo što se danas ovoliko plaćaju ti fudbaleri, moraš svega da se odrekneš ne bi li uspeo. Ah!